Ćao, jel nas čujete? Dobrodošli na još jedan video. Mi idemo u prodavnicu. Stefan i Ilijana su na gimnastici, a mi idemo u prodavnicu da kupimo puding, jer je našem tati rođendan ove nedelje, pa ćemo da napravimo neku tortu ili kolač. Wow, šta je bebo? Tako da sad idemo. Dok se nije zatvorio shopping centar. Evo nas, idemo gore. Filip nije išao u kolica, sreća, pa moram samo puding da kupim. Ovaj shopping centar će uskoro i da zatvori. Ajmo, idemo. Idemo u ovu prodavnicu gde imaju da se kupi i naše proizvodi. Evo nas. Vidiš sve video smoki. Čekaj, Filipe, trebamo da nađemo puding od vanile. Da li uopšte ima neki naš puding? A evo piše, puding, slatka pavlaka, $1.99 puding. Gde piše vanila? Ja ne vidim. Aha, evo je na kraju vanilija. Kupit ćemo... Molim, ljubavi, treba nam 3, kupit ćemo 4. Šta si video to? Dobro. Evo ima i podravka, vitaminka. O, blago meni. Nećemo snimati ovoj prodavnici jer Filip nije u kolicima. Jednom vam je Dragan snimao ovu prodavnicu. Izvoli, Filipe, hoćeš ti, mama drži 2, ti 2. Idemo polako. Hajmo. Ovo sam htjela da vam pokažem, evo imamo slatkiše, napolitanke, jao pa da, trebaju mi, dobro sam se setila, o bože, došla sam da vam pokažem naše slatkiše, setila sam se, pošto je to kolač sa piškotama, onda mi trebaju ove piškote. Šta si ti video? Dobro. Evo stavila sam ručak da se kuva na 4 sata, mi ovo ovdje zovemo slow cooker, ne znam kako vi na Balkanu to zovete. Ništa, samo sam izdinstala piletinu i stavila krompir, slatki krompir, šargarepu i malo buranije onako sakrila da deca ne vide. I sad će tu 4 sata, sad je 1, taman do 5, to će da bude gotovo za večeru. I eto, idemo sad pravimo tortu. E, evo me, Filip spava. Sada ćemo da pravimo torticu. Ja sam već skuvala fil, to smo Filip i ja zajedno uradili. Da ne bih morala da mutim kasnije, da mi se ona probudi. Obrali smo jagode i sada ćemo mi to da upakujemo. Evo ga. Ja sam se sad setila da ja uopšte nisam kupila za tortu, onu podlogu kao dosku. Nego sam uzela ovu jednu što imam. Pošto imam jednu... Ali je velika, a treba mi mala, pošto pravim malu tortu, pravim ovu veličinu. Tako da ova veličina je taman, evo krenut ću ovako. Tako da ova veličina je taman, međutim, ona mi je baš prevelika. Uglavnom, fil je ovdje, već mi se stegao. I šta sad radimo? Uzimam piškote i ovako stavim mlijeko. I sad ja to slažem. Fil sam skuvala tako što sam u litar mlijeka, morat ću malo da lomim. U litar mlijeka sam skuvala 3 pudinga, tačnije 800 ml mlijeka. Sam stavila da se kuva sa 8 kašika šećera, a ovamo sam u 200 ml razmutila 3 pudinga i onda sam skuvala puding. I kad se puding skuvao, onda sam dodala 125 g margarina, pola margarina, i onda sam dodala jedno 200 g pavlake. Kao te pavlake za kuvanje i to je bilo to.
Ovu tortu, ovo nije torta, ovo je u receptu kao kolač. Ja ću vam ostaviti ovaj recept, ja sam ga negdje našla, ne znam gdje, na internetu, davno, davno još. Ovo sam pre često pravila, međutim nisam baš dugo sada. I baš je ukusan taj kolač, baš je onako osvežavajući. Tako da ja to napravim evo kao torta. Tako ja to napravim. Tako. E sada, ajde stavit ću ovaj negdje. Da se ne baci. Ajmo ovdje. Tu. E. Moram da operem ruke. E, stavljamo sad ovaj fil. Uzela sam kašiku, zato što lakše mi je s ovom kašikom da sipam. Fil mi se već stegao. Trebalo je to odmah da radim, ali nisam na vazbog filipa. Ja sam htjela da stavim ovaj fil, međutim, pošto se on davno ohladio, to jest nije davno, ali pa jeste pre sat i pol, nisam mogla da ga namažem. Krenula sam i ne može. Tako da sam ja sad njega malo podgrejala. Kako me. Nešto će ovo da liči. Tako da sam ja sad malo podgrejala ovo. Da mogu da razmaže. Htjela sam da uzim onu veliku kašiku. Evo, uzela sam ovu veliku kašiku. Tako da sam ga ja malo podgrejala. Da bi to moglo lepo da se razmaže. Jer, pa da, sad ide vrav. To je parola snađe. Eto, nema veze, možete da pogrešite, ali važno je da se snađete i rešite problem. Jer ja sam htjela, ajde reko što pre, da skuvam taj fil. Fil bio dobar, tu je jeo pored mene i da ne moram kasnije da pali mikser. Međutim, kad sam krenula da mažem, ono ne može. Ne može. E, sad sam ja... E, super. E, sad smo ovako namazali jedan sloj. Idemo dalje. Sada ćemo da ređemo jagodice. Evo, vidite jagodice. Jagodice smo oprali i sada... Mada mogla sam ovo malo... Možda sam debelo ovo isekla. Mogu ja to po pola. Ovo sam baš debelo isekla jagode. Pošto nemam više fila, jer torta ide piškote, fil, jagode,
fil, piškote i onda gore malo fila samo premažete. Ja sad pravim drugačije, ja ću sad, napravila sam kao duplo, duplo da imam jagoda, zato što je ovo kao tortica i više nemam fila. Tako da ću samo ovo malo što mi je ostalo da stavim gore i samo ću preko staviti piškote. Evo me, umutila sam šlag. I ovaj, sada ćemo da stavimo šlag i malo da dekorišemo. Morat ću malo tiše da pričam zato što djeca spavaju i izvinjavam se pošto sam umorna, vidite na što liči. Oči su mi baš umorne. I watch you as you dry. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on. I put my feet up and we just sing along and I can't help but feeling just loving. E, ja sam mislila da snimam, ali nije se snimalo. Stavila sam nogu. E, sad sam napravila ove jagode. I sad ću pokušati, ček, negdje sam napravila veći razmak da vidim. Stavimo ovdje jedna jagoda. This moment, can we stay here forever? I'm loving this moment, can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would? Cause I'm just loving. Ne, ovo nije to. Mislim da bi to bilo to što se tiče ove torte. Nije to sjajno, ali što ima veze. Dragan kaže da mu je ekstra. Ko će njemu verovati? Možda samo rekao, eto, zbog mene. Neće se da sađivati, sam se htjela da te pitam, jel ti se svidjela torta? Kako ti je bila? Snimaš? Da. Super. Ili imaš još nešto da kažeš? Pravim češće. Da pravim češće. Da. Eto, to bi bilo sve za ovaj video. Napravili smo jednu tortu za Draganov rođendan, koji je bio i prošao. I do sljedeće... Nažalost. Nažalost. Prošao, da. Uvijek da ne još došao taj video. Aha. Dragan, Dragan ne voli rođendane. Muka ga hvata kako godine idu. Uglavnom, do sljedeće... Kriza srednje godine. Uglavnom, do sljedećeg videa šaljemo vam veliki pozdrav. Ćao!